E pa ljudi moji, dobar dan i dobrodošli u novi vlog. Nadam se da me čujete bilo šta od vetra, ali napokon smo došli u naš, što bi rekli naši ljudi, u naš kotrljak. Napokon smo stigli u Kortrijk, evo nas, došli smo da jedemo nešto. 26 stepeni, kao što možete da vidite, vetar piči, udara, prelepo mi seli napolje. Pobegli smo iz žege. Pobegli smo iz 42 stepena i humidity 90. Ja i moj muž. Jesi zadovoljna, reci mi, molim te sam. Toliko sam srećna da mi nije teško u kući kad Aca igra igricu da ga pustim, da ga ne diram. Eto, toliko mi je lepo. Samo da sam u mom stančiću, među onako mojim stvarima, sređujem organizam. Ne znam ja šta radim, samo se vrtim u krug, ali uživam. Gledam serije, gledam filmove, poručujem moj havajski pokepulo. Evo sad sam došla ovde pored ove dve kule, ovde je prelepo da se ruča. Sluško malo ljudi danas ima nedelja. Stigle su nam i mačke. Naravno, vidjet ćete ih posle kad dođemo u kući. Laki je omršao malo više, Gari nije ništa, Gari možda kilicu jednu. Laki je omršao, pritom sina mama ima mačku koja je stala na terasi i ona se malo igrala sa njima pa je prenela i Laki u buve. I onda i Laki imao i buve mučenik, koliko li nije imao buve razmaženko, naš mali. Stigli smo sa njima kući, sve super prošlo i let i eto, napokon smo stigli, snimat ću vam sad sve. Trebalo mi je samo da započnem ovaj vlog, jer evo već par dana nekako sve se vrtim u krug i kao hoću da krenem da snimam i nikako da krenem da snimam, ali evo me sada napokon, uzela sam kameru, imam neku fleku na kameri, vjerovatno će i pricrkavanje, ali koristit ću je dokle god. Ovo je moja stara kamera još iz Francuske i obožavam je. Prvjet, prvjet, minja zavut bidi. Kak djela? Stavlja ti mlijeka još i ovako, joj. Ovo je uzelo ovaj kapućino da stavi još mlijeka. Ovaj moj. To je šolja toplog mlijeka. Jebi ga, zaborala sam da ovdje nije dobra kafa. Došli smo da ručamo i onda ćemo posle da popijemo kafu da nam sladale, ali vadimo sa sobom. Sad smo stigli ovdje u mistar špageti. I eto, ništa. Hoćemo da idemo u naš kafić, ovdje. Ništa, idemo da jedemo pa sam da čujemo kasnije. Ćao! Badaj samo, nemoj da staneš, molim, ne staj. Vidje ovo. Hajde, dođi, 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 dođi. Hajmo, mačak. Si gladna, Makio? Bože, da li si ti ogladnio, maziš se sa kuhinjem. Da, da, da. Gospodine Gardane. Tako. Aj, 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 aj. Stigli smo kući. Ja sam umeđu vremenu snimila nešto sam imala da snimim za lounge, snimila dva rila. Zato mi je kosa uvijena, mislim uvijena. Samo sam obavila ove prednje i lako po koji pozadi. A sada ćemo da idemo do Turčina da kupimo nešto od naših proizvoda. Plazmu, bananice, nešto što mi se jede. Tako da idemo da kupimo to, možda i kuće, vapčić i suđuk. Tako je bolje. Ovo mi je čudno sad kad više nema mlade žlode. Baš mi je čudno. Znate da sam imala ovdje mlade žlode, skinula sam ga hiruškim putem od u Belgiji. Kupili smo Banja Luka ćevapi, nisu bile sarajevski. Sarajevski su najlepši, ali nema veze. To jest, nema neke velike razlike, samo što su sarajevski odvojeni, ovi ovako idu dođu u pakovanju kao četiri pa su zalepljeni, ali koga briga, realno. Bananice, bananice. Zatim, na moje veliko iznenađenje, već znam što ćemo ujutro da doručkujemo, pošto smo kupili jogurt. Burek! Burek s mesom. Alo! Yes. Okay. Plazma. Plazma. Zdravo, lalate. Plazma, Vegeta, Jaffa, Eurocreme, ovaj Mama's Kitchen Ajvar, najlepši na svetu. Ja volim malo pikant, ali Aca ne voli, tako da uzmemo za njega ovaj običan. Munchmallow. Ovo obožavam. Ovo su chili garlic. Ovo je chili garlic naan, ali je više kao
hleb nego što je kao onaj drugi koji izgleda kao lisnato testo. I onako je malo spicy, top bude. E, na ovo sam mislila, mada ovo se ni ne zove nan. Ovo se zove paratha. I najlepši jogurt na svetu. Zdravo! Izvinite da moje čarape, planirala sam ovo pre da obujem patike, međutim predomislila sam svijet da su mi ostale čarape. Hello! Hello, meine Katzen! Was machst du? Was machst du, meine Katzen? Hoćemo li kupiti Katzengras? Dobro jutro. Ja evo samo što sam oči otvorila, rekao da vam se javim ono da krenem da snimam video, skuvala sam sebi kaficu. Još uvijek sam čuvala. Moram da odem napolje, da idem da kupim cleanser novi za lice, pošto onaj koji sam koristila pre i izašle su mi neke bubuljičice sve po čelu, sad su se one malo smirile. Međutim, pogledajte sad ovdje, 1, 2, 3, 4, 5, 6, znači ovdje mi cijel ovaj deo ovako samo mi iskočilo, sve onako bilo crveno, kao iritacija prosto. Tako da ću morati da odem da kupim, kupim onaj cleanser. Onaj, vidjela sam na TikToku da dosta ljudi koristi na La Roche-Posay onaj foaming, purifying foaming cleanser, tako se zove. Pa mogla bi taj da kupim da probam. I ima i purifying gentle cleanser, možda čak i taj. Tako da vidjet ćemo. Evo da mu gradi šta budem pronašla. Evo me par sati kasnije. Stigla mi je kafa, čekala sam ovaj paket da dođe. Ne mogu da... Trebala sam da izađem napolje, međutim ne mogu da mi stigne pa da idem posle poštu da podižem sve to. Rekao, ajde sačekat ću dok to stigne pa ću onda ići. Ručujem ove Nespresso kapsule za aparat, uzela sam ih šećer. A što se tiče kapsula, često me ljudi pitaju koju kafu kad kupujem kapsule, kupujem. Uvek, čekajte. E. Ujutro volim da popijem ove Napoli, one su baš jake, njih uvek uzmem onako za jutarnju kaficu, dok ove Aperigi u toku dana volim da popijem, jer nisu prejake, onako nekde 8, 7-8 mislim mi je čina, tako nešto ću da vidim. Napoli 13 je mislim tipa jačina, da 13 je Napoli, a ove su 9, što mi je skroz onako ok u toku dana. I kupila sam sad da probam ove neke Roma. One su slabe, one su 8, pa dobro, za jedan su ove, one su 8, one su mi onako malo više za večer, uvijek uzem neke najjače za jutro i onda ove ovako kao malo lakše kroz dan, jer ja kad krenem da pijem kafu, ako sam kući, ja sam u stanju da popijem 3-4 kafe u toku dana, što znam da nije dobro, ali prosto, šta ću kad volim ukus kafe, možda ne bi bilo loše ni da kupim one kao decaf, ali džabe kad ja volim da mene kafa uradi, pa da budem produktivna u kući ako ne idem napolje. Malo da stavim korektora i da se obučem i onda ću im do grada, moram da vratim jedne pantalone u Zaru i moram da kupim cleanser i to što mi treba, to sam vam već rekla jutros, tako da idem da se obučem, da ću vremen pa idemo napolje. Mnogo kasnije, trenutno je ta nekih 10 sati možda prilike, ja me vadim veš iz mašine. Šta bi ja radila? Vadim veš iz mašine, bila sam u gradu, međutim napolje bilo je toliko toplo. Ja i moji izgovori, ali stvarno je toliko bilo toplo, istina, da sam ja samo otišla za Action i zamijenila te pantalone i pronašla sam ekstra jednu jaknicu i još jednu, kupila sam dve jakne bukvalno u julu, znači stvarno sam debilna, ali jako su dobre jakne i obe sam tražila jako dugo. I vratila sam se kući, znači nisam gledala napoju pola sata bukvalno, znači samo cap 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 cap. U Actionu nisam našla to što sam planirala, našla sam samo crevo i našla sam neko sredstvo, pa ćemo i da li ću sa tim uspjeti da operem. I četku ribaću i to je sve što sam kupila, tako da ništa zanimljivo nije bilo danas, ništa niste propustili, verujte mi. I evo me sad, standardna večernja rutina, oprala sudove, to jest uključila mašinu, izvadila one čiste sudove. Evo me sad vadim naravno 754. turu veša od kad smo se vratili, peram sve živo i neživo. I naravno evo sad vadim ovo sušno, pa onda uključujem ovo što treba da se opere. Ne mogu u isto vrijeme jer mi iskoči skok. Samo ću vam pokazati ovo ovdje. To je sve čist veš, znači ovo iza ima još jedna gomilica, to jest korpa jedna. Sad čistim vešu. Znači da sve ovo
sredim, ali neću ništa da previše organizujem. Poručila sam police. Našla sam neke koje su onako metalne, isto kao i ove clothing racks. Zato što ne želim da uzmem sad one kao biblioteka, pa da to odudara ove ovako kao metalne clothing racks i onda da i one budu onako drvene, sve će to da izgleda onako neuredno. Međutim, pronašla sam ove metalne, uzela sam dve bele, isti ovako materijal kao ovo za garderobu, iste visine, što je najbitnije, tako da neće previše odskakati, da se bude onako u liniji i uredno. I eto, to je to. Sad ću idem da se istuširam, iskreno, ne snimam se jer izgledam strašno. Epa. Evo me, stigle su mi police za ormar. Dve ove. Tako da ćemo sad njih da sklopimo. I onda ćemo to da nosimo tamo u ormar da sredimo. Napolju je počela da pada kišaca i ja smo došli kući pre, pa nema pola sata možda. Tako da dobro je da smo došli ranije, inače bi nas uhvatio ovaj pljusak, a peške smo išli. Tako da, hajmo sada da sklopimo sve ovo, pa vam se javljam čim budem sklopila. Evo su police i pesak od mačaka. Kako ti uživaš? No. Naopako, kako ti uživaš? Evo me, stavila sam police. Ovdje će biti kaput, jakne, sve živo, majice ti to poje. Ovdje će biti donji delovi, obuća, torbe i sve to. Idem polako da to spakujem. Sat i po vremena sam sklapala ovu policu. Ove dve police, ne pitajte ništa, znači strašno. Tako da idem da polako sve to složim. Pa ću vam posle pokazati finalni rezultat. Bye bye! Evo me, krenula sam polako. Evo me, krenula sam da organizujem. Pakujem za sad tašne i sve ostalo, pa javljam vam se kasnije. Toliko mi je vrućina, imam osjećaj da ću da umrem. E pa, dobar dan, moja YouTube familija. Zvučim sada kao Gianni. Evo me da vam se javim i da nastavimo snimanje ovog vloga koji sam... Mislim da sam posljednje snimila na telefonu kad sam sklapala police u ormaru. Ja mislim. Stvarno nisam bila u mudu nekom da snimam ništa specijalno i radila sam po kući to što sam imala krečila, međutim trebala mi je maksimalna koncentracija za to da ne bi nešto zeznula i onda mi stvarno nije bilo do snimanja, ali evo me, danas se vraćam. Danas je ponedeljak, idemo u grad, idemo do grada da kupimo šta nam treba za sređivanje gostinske sobe. Neće ovo biti ništa drastično, nego što sad kupovina, kreveta, gluposti, ovo ono, već hoću da sredim malo ovu gostinsku sobu jer nam ovdje često dolaze gosti, a soba je onako, mislim, krevet i jedan stočić. Nekako imam osjećaj da može mnogo lepše da izgleda nego što zapravo izgleda, tako da sam htjela da odem da kupim, ne znam, možda još jedan stočić da stajemo sa druge strane, pa da stajem neke dve lampe, ne znam, vidjet ćemo šta budem pronašla, ali treba nam nešto u toj sobičici maloj i također treba sredim terasu, doćemo danas ili sutra, mada ja bi to volila sve da završim danas, ali ajde, polako, nešto mi u srce kuca, čujem ga ovdje, ga čujem. Užas. Ja sam ustala, evo me, upravo sam se istuširala, zato što se sinoć nisam istuširala jer sam zaspala na sofi u dnevnoj sobi, gledali smo dva filma i gotovo već na drugom filmu ja gotova zaspala pred kraj, ne znam i kako sam stigla do kraja, ali sam nekako stigla, sve zaspim, potvorim oči pa nastavim da gledam i zaspala sam na sofi, nit sam se istuširala, nit sam odradila skincare, nit sam oprala zube, ništa nisam uradila, znači samo sam legla u krevet i zaspala. Tako da sad sam se istuširala i sad ću da operam zube, da odradim skincare i onda da stavim malo korektora i da idemo napolje. Perem zube, radim skincare, to jest perem lice i stavljam kremu i onda pičimo napolje. Perem lice sa ovim La Roche-Posay Effaclar Gel Purifying Foaming Gel. Sve što u životu želim jeste da mi lice bude kao god Hailey Bieber. Jel to puro što tražim? Jel to puro što tražim? Koristim ovo Biologic kremu Derma Purifiant. Što je malo ovdje na obrazu. Na obrazu se pričam, ja. Šta mi je s ovom buguljicom odreći? Ovo je buguljica ili je ovo nešto pod kožu?
Nikada u životu nisam znala da budem nežna sa svojim licem. Svaki put kad gledam na TikTok, on je ovako, stavi skincare, pa to sve tako izgleda ženstveno. I ja kad gledam svoje video, šta radim? Strašno. E, neću vam snimati sad make-up, jer sam to snimala do sada već 100.000 puta. Idem da slušam posle Mijaca voice i onda se čujemo posle kad se obučem i prema gođe idemo napolje. Imam novu maskicu za telefon. Često me pitate za maskicu za telefon i prošli put kad sam nosila onu krem isto, u pitanju su Hold It maskice. Hold it, hold it. Let's go. E, pošto nemam puno prostora, imam election-a inače, pošto nemam puno prostora ovamo u toj sobici, uzet ću ova dva pa ću staviti sa strane pored kreveta, a onaj ću baciti onako isto neki iz action-a, tako za 5 tebe da bi sam kupila. Sad gledam ovdje gdje cvijeće. Bože, i razmišljam kako je kod nas sve skupo. Sad kad sam bila u Srbiji, kad smo kupovali te neke sitnice za salon i sve što nam je trebalo, tipa u Jesku kad uđem, ja se šlogiram svaki put. Sve tako stvari koje su ovdje, ja ne znam, ovdje u Jesku bilo 1000 dinara otprilike ova dekoracija. I gledajte ovo to. Sita. Ove kao LED lampe. Čekaj da ih okrenem. Tipa ova ovakva lampica, ovo bi u Jesku bilo pa 1500 eventualno. Dok je ovdje tipa 5 euro. Vidio isto jesku, bar 1000 dinara, sigurno. Strašno. Ili samo gledam po ovim ovako stočićima koji su ovdje, da su 15 eura ova dva, a tipa ja sam gledala jedan u jesku, bio je 4000. Strašno. Ovdje uvek što imate jako lep deo gdje možete da kupite vazu i tipa da napravite sami svoj neki kao aranžman, kako se to već zove, nemam pojma, ali baš ima lepih stvari. Ponovo sam se ja vratila i moje gluposti iz actiona. Ali kontrolišem se, sad se stvarno kontrolišem. Evo me, stigla sam kući. Da li sam iščapala, ovo jesam. Ne pitajte ništa. Ali evo me, stigla sam kući. Toliko mi se nešto slošilo u momentu, valjda mi pao pritisak, ne znam što ja moram sad uzeti da izmerim. Znači, kako sam ušla u kuću, tako me samo oborilo i evo me legla sam u krevet malo da dođem sebi. Moram pohitno jednu kafu da skuvam sad sebi. Aj, aj. A ona dva stočića su mi mater. Sam, u takvom sam problemu bila sa onim stočićima i sa ovom... sa sladoledom u jednoj ruci, sa onom kaščicom da uzmem sladoled drugu ruci. No, teško, useklo me ovdje. Po ruci. Neopako. Ništa drugo osim onog stočića nisam pronašla. Gledala sam i neke lampe i gluposti i ovaj. Onda kaže, nije džabe, kupujem gluposti. Ovdje je toliko teško bacati stvari jer sve moraš da odvajaš, da recikliraš, da sklanjaš te veće stvari. Znači nikad ne znam gdje da bacaju i šta si ovdje radi. Nije kao kod nas da imaš ono kontejner. Pa prosto kad nešto nećeš ti baciš ovdje, znači strašno, baciti nešto i odložiti nešto je strašno. Tako da ne mogu više da pretrpavam kuću smećem. Ja se samo sjetim kad smo trebali iz Francuske da se preselimo ovdje, koliko sam ja stvari imala i gluposti koje sam kupovala u actionu, znači non stop. Strašno. Tako da sad baš slabo, iskreno. Novo, koliko me boli glava. Sad ću da izmerim pritisak. U sekundu. Kakav kontent. Mjerimo pritisak. Imam inače malo niži pritisak. I onda tako nekad ume da mi padne i da bude nizak. Je to strašno. E. Sad ćemo da idemo start. Start. Znala sam. Ne!
kaficu malo da se razbudim, da dođem sebi. I ovaj jutro što sam popila nije bila jaka, napravila sam ono blagu, ne znam zašto. Nisam se ni razbudila kako treba. Gdje si lepi moj, gdje si bio kad je gorelo, kad... Neopako, buši nešto ovdje komšija poredom, buši jutros od 8 jutros i buši, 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 buši. Pa šta bušiš više, druže, dokle ćeš bušiti? Nek uzme, nek buši, a znaš šta mi je gore od svega? Što on buši, pa stani, pa buši, pa stani, pa buši, ali završi, 2 sata buši, ali završi više. Frizura mi je strašno, zaspala sam sa polu mokrom kosom pre 2 dana, znači sve mi je jasno. Em je sad u nekom polu prljavom stanju, em mi je ovdje volumen jer sam zaspala tako sa tom polu mokrom kosom. Ne da bog. Koliko si lenj od 1 do 10 da baciš papir posle kad iskoristiš za kafu od šećera i onda staneš ovdje iza aparata u šolju. Aca je započeo ovaj trend, moram priznati, jer sam samo ja otišla go with the flow. Čak pre nego što su mi propale banane totalno, sjetim se da imam onaj mix za banana bread i napravila sam sebi banana bread. I za dušu izgleda kao neka patišpanja, ali ja kukusa, nisam imala onaj za banana bread, onaj flehić, onaj kao uski. Imala sam ga pre, ali mi se toliko izgrebu i uništio da sam ga bacila i od tad posle ga više nisam ni kupila. Napravila sam i kafeđonku. Šta je moj guilty pleasure? Volim da vratim jutarnji program u sred dana. Znači vratim jutarnji program i onda tako gledam, ono, pravim se da je 8 sati, a u stvari je 3 popodne. Dok ja ne dođem, nema života. Dušo moja, šta je s tobom? Mi ležimo već 2 sata, kese iz prodavnice stoje, išli smo u prodavnicu, kese nam iz prodavnice... Kako je došla? Ja je kupila, ona kaže, ja sam kao da se o nesvestim, poručujem sladosti, ovako se tresem, gledam da li ću upasti u nesvest, odmah sam morala da stavim, da izmerim pritisak, kad sam došla kuđi, inače aparat stoji na stolu, svako jutro se meri pritisak i popodne, tako da tu je, evo. Medisana, nije sponsor ovog bilja. Ja sam pao mi je pritisak, uopšte, da li imaju neki lekovi za podizanje pritiska, dobro je, rekao ljubavi, ja sam stigao tu, odmah ću ti podići pritisak momentalno svojim ponašanjem. Iznervirana. Tako da, nikak, evo vidite, znači tako sad, taman si se dovela u ravnotežu. Iskreno ne znam da li mi je ovaj profil dobar, jer mi je lomljen nos i ako se okrenem ovako, gospođo, ljudi vidjet ćete jednu veliku grbu, tako da mislim da mi se profil ovaj ne sviđa i mislim da ću morati zamijeniti u strane. Ako mogu da... Inače, Teodora me dizala i radila je čučljeve sa mnom, samo da znate. Imam 84... Koliko sam ja jaka žena! Imam 84 kile i poslije možda nam demonstrira, a izuzetno jaka jedna velika žena. Daj, drži. A šta ne možda me podigneš, šta ćemo s tim? Kaže, ona leži neko veče. Ljudi, ona ima 65 kile. 59! A što ona sam se merila, bre? Varira između 60 i 62 kile, izuzetno jedna pozamašna riba, kako kažu ribolovci. Ajme, seri, kad se lovi šaran. Hajde, proći. Izuzetno smo u dobrom raspoloženju, Teodorova nije snimala puno 2 mjeseca, izuzetno je bila kritikovana svaki dan. A daj, meni tvoje kritike ništa ne znači, jel shvataš? Mene briga, ja na kraju radim kad ja hoću. Ajde, ja znam. Ali, eto, sad se, ako se pitate šta je ovo, zagrlio sam svoju ženu. Malter, CC krema. Ja ne mogu da gledam i ovo zelenu boju i ovo ja ovako ne mogu. Ja moram da to odradim na ovako najbolji mogući način da to bude, eto, ovako prezentativno. Se dobavi moja frizura za ovaj video. Opušta. U stvari, zašto smo mi ovdje htjeli dovesti, voli? Mi smo ovdje htjeli da vam se javimo, čitamo horoskop, Ace i ja. Ja sam u horoskopu strelac. Ace je škorpija. Ja sam strelac, podznak devica, Ace strelac poznak vodolije. Sad me zajebaš i sad ću da trokiram ovdje. Ogasla nam se svetlo. Što je distruje, ajde. Osoba sa suncem u strelcu i podznaku u devici se osjeća dobro pripremljenom za život s drugima. One znaju da je u zajednici neophodan kompromis kako bi ona opstala. Nikog ne napadaju, stoga se trude da očuvaju mir. Strelac sa poznakom u devici zahtjeva od drugih da se pridržavaju pravila igre. Oni uporno rade na ubeđivanju drugih i sprovođenju svojih principa indirektno. U njihovim očima često se kriju iskre unutrašnje duhovne strasti. Njihova interesovanja se odnose na svijet književnosti, duhovnih spoznaja i pomoći drugima. Oni su skoro pa pravi idealisti. Jednom kada je formirana slika svijeta, određuje dalje život. Mogu da teže budući
budući das, u njihove budući das, eto vidiš, i svaki put kad ja uzem da čitam, neko napravi grešku i ja ispadne da ne znam da čitam. Oni su primjer kome svi mogu da teže budući das. Pa budući da u njihove ambicije. Da u njihove ambicije das. Da su, a ali, da su. I poslije kaže ne možeš cvati. Vaši su roditelji ohrabrili da... Vaši su roditelji ohrabrili da raš... Vas su roditelji. Izvinjavam se. Vas su roditelji ohrabrili da širite krila. Če za pravdu. Slušaj. Postajete dobar prijatelj, ali i nemirosan neprijatelj. Teško se ljutite, ali kad se to desi, teško će se oporaviti. Teško ćete oporaviti. Teško ćete se oporaviti. Izvinjavam se. Izvinjavam se, nikad ne bi mogu voditi. Također... vas karakteriše... Vas karakteriše... Također, vas karakteriše hipohondrija. Vas karakteriše... Također, vas karakteriše... Unitet. Hajde. A nemoj, ne mogu, ako mi se smiješ i čekaš me, samo čekaš me. Aj, kreni, kreni sredine. Skloni ste stanoj anksioznosti, ali pokušajte da je suzbijete jer to šteti vašem nervnom sistemu. Stres može dovesti do poremećaja rada gastrointestinal. Skloni ste stanoj anksioznosti. Ali pokušajte da se suzbijete. Stres može dovesti do poremećaja. Sad čekaj, nemoj mi pomagati, Ljubav, pa nemoj mi pomagati, ja čitam tvoje. Postavim zadatak prvo, ajde. Stres može dovesti do poremećaja rada gastrointestinalnog trakta, kožnih bolesti, alergija i čira na želucu. Od debeta i čir možda bi sad. Pravim kanalisanjem emocija uspjećete da sačuvate vaše zdravlje i dobru volju. Što osobine i karakter. Muške osobe kojima je glavni znak škorpije, dok im je pak podznak u vodolije, veoma su zanimljive i harizmatične ličnosti. Uvijek imaju puno doživljaja i avantura i sa njima nikada nije dosadno, jer su sklone da budu u pokretu i da se bave raznim aktivnostima, jer im monotonost i pasivan život nikako ne odgovaraju. To nije istina. Iako pomalo kontradiktorno, ovo je veoma snažna astrološka kombinacija. Ima jaku potrebu za neobičnim, misterioznim, privlači sve što je zabranjeno, novo, moderno, pa je okolina i javnost mogu doživjeti kao vođu bez granica. Izuzetnog revolucionara koji zna da povede masu. To. Strastven, prodoran i odlučan, istraživaće sve dok ne dođe do istine. Možda neće puno izražavati i pokazivati emocije, ali budite sigurni da se ispod površine dešavaju velike stvari. Odličan lider, osoba rođena u znaku Škorpije, je uvek svesna situacije, također se posebno ističe u snalažljivosti. Škorpija je vodeni znak, kao riba i rak, i živi za to da iskusi i izrazi emocije. Svakim čast. I ko je bolji znak sada? Ko je bolji znak? Ti si bolje četiri. Pa dobro. Dušo, šta je s tobom? Znaš što sam umorna. Od čega? Znaš. Opet nije pao pritisak. Ajde, molim vas, hitno izmerite pritisak. Uvijek mjerim. E, ali ljudi, to je nevjerovatno. Čim stavite aparat za pritisak tu, vi konstantno imate želju da ga merite jedno. Bez očinice. Vidi ga. Ajde, izvolite, molim vas. Ordinacija Radovanović. 10. put ordinacija Radovanović. Kako ste, gospođe, danas? Dobar, evo, 10. nije put. Vam dobar aparat, gospođe. Vi ste dobro prijedno ne pozicionirate. Izvolite, ajde. Laki, merim pritisak. Nemoj sad rekla Baba Biljana, ne smiješ da budeš blizu aparata. Kako je rekla Baba Biljana, ne smiješ da meriš 2-3 puta, mora da se, ne, on se pregreje. Kad jednom izmeriš, moraš malo da odmoriš. Odmoriš aparat. Lepo, jesi namestila, da li ste namestila? Molim vas, tu ruka u blizini srca, u blizini srca. Mm-hmm. Molim vas, mir u prostoriji. I ovaj koji mere ne sme da priča, svi čuju. Ne, moja volja šima postavlja. Ja, Mico, pobrzan ti je puls, to znam. Slušaj, mora da je visok. Nisam. 117 sa 72, 68 od kucera. Au, jebota, mi je dobro u tvom prisutku. Izgleda da vam nije pao pritisak. Aj sad ti. Aj, da izmerim i jaka.
To je kad jedno krene u društvu da meri, onda svi meri. Ovo se zove druženje u Srbiji. Druženje u Srbiji, aj molim se. Ajde Micu da vidim ja kako je meni, ništa ajde, mi je loše meni danas bilo. Pa čisto da vidim da li treba, ne pijem mleko i ništa. Ajde. Koga imitiraš, mamu? Mamu svoju imitiram, naravno. Tišina sada, nije sa aparat ohladio, nema veze. Čudi, Laki, meri pritisak, cika. Ja ću vidjeti izmeri pritisak. Debeli, tebi skoči kolesterol. Sad ćete vidjeti, Aca ovaj triju matku sa 43, znači čovjek će živjeti 300 godina kao galapagoska kornjača. Ja bolje otkud se imamo tebe, Bog teba. A sad si mu uzbudila. A sad bolje otkud se imamo tebe. 115 sa 71. 70 otkud se... Znači, tebi srca pretarama puca kad ćemo... Pozi! Hej! Kakav vibrato ima? Nisi mi nikada nešto otpevao. Nikada nisam pevao nikom, pa neću ni tebi nikada.